Hello, drugovi. Idemo do grada da se provozimo. Tačnije do Dorćula. Da vidimo šta ima na Dorćulu. Završimo neke poslove. A onda do Coffee Dreama u Bigu. Šteta što ova rampica ne ostaje malo duže. Ali safety prst. Da ne kažemo safety first. Ima razlik vozača, treba biti veoma, veoma obazriv. A ima i oni koji ne znaju gde će. Da li će levo, da li će desno. Kao da im je sve jedno. Danas, za razliku od juče, malo pirka vetar, tako da je još prijatnija vožnja, s obzirom da je, eto, pola dva, temperatura sigurno oko 30 stepeni. Naravno, u vožnju sam krenuo bez zaštitne opreme, osim kacige, jer je zaista vrućina. Mislio sam da odem i do Ade, ali me je ortak nazvano. Popijemo kaficu. Tako da danas od Ade ništa. Sačekat će neki drugi dan, možda sutra. Možda sutra da se odem na kupanje. Da otvorimo sezonu. Često stoji pajkan na motoru, tako da treba biti obazriv.
sad onda guži u gradu. To je bar ovdje mi smo bulevar, vidjet ćemo kako će biti Višnjička. Nažalost, čeka me crvena. Tamo malo da se spržim na ovom suncu. Biću zadovoljan ako završim posao zbog toga sam krenuo. To su dva neka manja poslića, ali koja me tribaju već par dana nikako da ih završim. Vestron je malo veći motor, tako da nije baš uvek moguće provući se kroz vozila. Pogotovo na ovim našim putevima, srpskim. Generalno ovdje sam se izvezdao, mogao sam da idem u levu traku i da nastavim naprijed, ali pre svega bezbednost. Vidimo da li Višnjička ulica nije u gužvi, nema gužve, tako da vrlo brzo prolazimo i tu. Međutim, sada vjerovatno ulazimo u zonu gušćeg saobraćaja. Ćemo vidjeti šta nas čeka.
ovdje bi bilo jako čudo da nema gužve. Ali eto, na motoru možemo da se krećemo po ovoj žutoj traci. Dobar neki čikica vozač autobusa koji nas je pustio da prođemo pre njega. Većina se osjeća u vazduhu. Baš je asfalt, stvarno. Mislim da ima 50 stepeni na asfaltu. Ljudi su nervozni, očigledno da prevoz ne ide redovno. Ali šta je tu je? Svi smo mi deo ovog grada.
Lepo prejede, da. Prijatno, vidimo se. Ništa, krenuli smo dalje, završili poslove i brže nego što smo mislili i završili i veći deo posla. Tako da smo sada mirni da odemo do Biga i popijemo jednu kaficu, coffee dreamu. Samo ne znam koju da popijem, šta vi mislite? Ko voli koju kafu, evo, nek napiše u komentaru. Od jutra sam popio samo jednu crnu. Obično u kafićima pijem espresso. Podižem espresso sa mlekom. I obavezno obično vodu. Po neki put Coca-Cola, mada juče sam pretero s Coca-Cola. Popio sam litru i pol, ceo dan, naravno. Sada možda neki macchiato popijem, a? Pa bio bi red, svesti. Posle svih ovih poslića, nažalost, nisam otišao na Adu, ali eto, makar sebe da počistim kafetu. Možemo ovako da pretičemo sve do prve leve ulice. Gde, posle toga ne znamo da će neko da skrene, a možda nije dao signal, žmigavac. Dakle, ljudi za pažnju ljudi. Da i ja ovuda krenem, umjesto sam skrenuo desno, ali dobro. Prolazimo kroz jedno veliko cigansko naselje, gde je, verujte mi, uvek veselo. Uvek može da se vidi nešto interesantno. Možda i sada vidimo nešto interesantno. Hoćete da se kladimo? Da vidimo nešto interesantno, šta mi dati?
vreme, čitava večas da krene. Da brza auto. I rekao, nije skreno, Bože, ne može to tek tako. Isto da se tuto bugarno, ako niste znali. Kad je ovaj čovjek se izbunio, ne znam gde će. Kao da je na raskosici. A on u stvari bugarno. A on u stvari bugarno. Da je tuta Bugaran bio malo brži. Da li bismo mi uhvatili ovo zeleno svetlo, ne? APN6, Tomasov. Eh, kako se to nekad vozilo. Ako imaš to, bio si kralj. Ostala APN četvorka, automatik. Međutim, ovo ima menjač sa manjom šokovanja. Uzim. Makar sa jednim semaforom imamo sreće. Još je ponos i ovaj. U slobodi čekanja, vidit će super. Dobro misliš, mali? Ovdje neka teška artiljerija, radi se lidu. Ne znam kad će početi sa radom, ali nadam se što pre. Gleda, gleda, samo desno. Stižemo na odredište. Evo se da... Я приехал в Эксту.